mnogo vam hvala. U ovoj sali, zahvaljujući direktoru centra, ambasadi Kube, naročito gospodinu Gustavu, ambasadoru Kube, i prekrasnom govorenju našeg jezika, zahvaljujući Kubi, ja sam zapravo našla svoj stvaralački azil, već je gospođica pomenula, Kuba, Vladimir Putin, Kina, u Nacionalnom muzeju Kine. Evo je prosto da bi znali prisutni gde se ja sve to krećem, gde sam sve stigla pre nego u ovom gradu, moram da vas ispravim, rođena sam ne u Novom Sadu, ali nemam ništa protiv, neka moje rođenje na neki način bude i ovde. Moje rodno mesto je Obala Morave, Novo Selo i vrlo sam ponosna na taj deo i eto, to je. Sigurno je da vas zanima zašto to ne delujem baš revolucionarno, mada priroda, ljudi koji se bave moje teme nisu samo revolucionarne, radila sam i neke druge stvari. Ja nisam akademski slikar, ali su me negde u svetu svrstali u stvaralce kojima se odaje priznanje i evo to sam doživjela i ovde na ovaj način što su ovde ove slike. Zašto je to bilo? Pa ovako, pošto ja živim i ovde i u Poljskoj, tamo sam pre 30 godina se naslušala priče o Che Guevari i Fidelu Castru i za razliku od danas one su bile bliže našim pričama, bliže stvarnosti života kakav jeste na ovoj planeti. Ne možemo da budemo toliko uspavani da ne primećujemo kakav nemir vlada planetom. Ja ovo nisam radila da bi napravila neku svoju poeziju, mada ja i pišem. Ovo sam više napravila da se ne zaborave ovakvi likovi. Ja sam bila u porodici, gost sam bila Che Guevarine porodice. I taj trenutak koji sam doživjela, to je nešto toliko meni veliko, mislim, kao da sam, kako bih vam to rekla, a nisam to sanjala, to se desilo, to se dogodilo zahvaljujući, opet kažem, pređašnjoj posadi Kube, gospođi Mercedes Milanes, i tamo sam stigla. Vama puno hvala za vaš dolazak. Ovde je jedan deo moje velike familije, ovde ima i lekara, i inženjera, i sportista, i profesora. Eto, ja pripadam takvoj jednoj porodici i vrlo sam na njih ponosna. Ponosna sam na sve ljude koji su nešto uradili i koji nešto rade i koji stvaraju. Tako da, ako vas zanima kako i što, Che Guevara je obišao celu Južnu Ameriku, bio je u najsiromašnijim delovima. Recimo, vredno je da kažem jednu stvar, možda mnogi znaju, ali ko ne zna da zna. Recimo, kako bi se to reklo kod nas, trbuhom za kruhom, on je stigao i u Brazil i bio je, pošto su tražili oni njegov kolega Alberto Granada, i zaposlili su se u jednoj bolnici, a to je bilo na ostrvu gde su bili ljudi od lepre bolesni. On je tamo otišao i prvi čovek koji je sedao na obali, to je ostrvo koje je okruženo, odatle izlaska nema, brod donese hranu, vraća se nazad i čovek je pružio ruku. Che Guevara nije znao da li je ta lepra prelazna ili ne, pružio mu je ruku i to je recimo kasnije, to je tek kasnije kad Che Guevara više nije bio u ovoj svetlosnoj orbiti, pričalo se o njemu. Drugu priču koju sam kod Poljaka čula, ne u ono vreme nego u ovo sadašnje, sasvim eto slučajno je to bilo, jedna dama je se razbolela koja se tamo našla, mislili su da je isto od toga bolesna, on dođe i vidi da ona u stvari nema lepru, da njoj srce samo što je nestane. I znate šta je uradio? To nije bilo preko noći ni telefona, nije bilo ni prelaza. On je preplivao 6 km reke, velike reke Amazon. I spasao je život. Prema tome, bio je i humanista. Još jedan trenutak, kada je on tamo gde su ga ubili i gde su ih okružili, kad je Indijancu pomogao, kćerka je se gušila od asme i ovde ima lekara i u mojoj porodici i znaju šta je taj trenutak značio. Napravio je, kanilu je stvorio
na način koji je bilo moguće i onaj, taj Indijanac se prijavio vojsci gde se nalazim i tako je završio. Ovde imate slike, te četiri upravo koje govore o trenutku, poslednjem trenutku, to sam ja na moj način, naravno služila sam se, i sami znate, i knjiga i film i puno toga, ali to je zapravo moja improvizacija, to je moj utisak, ja nisam njega stavila kao bivše, kao da je već u počinku večnom, ostavila sam ga kao da je živ. Kad dođete do njega, ja tako slikam, tako bit će valjda prilike i za još neke stvari, prati vas njegove, oči vas prate i drugih likova koje sam radila. Bila sam kod njih, imala sam izložbu, doživjela sam veliko osjećanje kako izgleda taj njihov narod. Bila sam u jednoj grupi turističkoj, naravno, tako mi se to desilo da je bilo bolje. I svuda su podizali, kad bi znali odakle smo iz Beograda, dizali su tri prsta, prilazili nam, davali nam podršku onim vremenima koja su bila iza nas i nadam se da će to da bude bolje. Pošto sam evo došla kod vas, zahvaljujući Kubancima, još jednom puno hvala kao i upravi, gradonačelniku Novog Sada i želim da se to ostvari, da to bude puno sadržajnije i da uživate u tome. Dolaze praznici božićni, ko slavi ove prve praznike, neka mu bude sve najbolje od mene kao umetnika, a onda dolaze i oni drugi, isto tako božićni praznici, da i to bude i da živimo u slozi, prijateljstvu i mi između nas i mi sa drugim narodima. I sve najljepše svima i hvala vam.